pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja vam se u roku od 24 časa po treći put vanredno obraćam iz svoje porodične kuće u Leštanima, gde dočekujem badnje veće božićne praznike u krugu svoje porodice. Ovo što se dešava sa Novakom Đokovićem, stvarno prevazilazi sve mere. Jergović, čovjek s kojim se u principu ne slažem, koji je građanskih i liberalnih pogleda na svet, napisao jedan članak koji potpisujem, a to je da je slučaj Đoković tipičan primjer rasizma i šovinizma ološa s kraja sveta. Njegov članak možete naći na internetu, pa ga pročitajte u celosti, da ne bi prepričavao ono što je čovjek napisao. Najnovija vest je to da je Srđan Đoković, otac Novaka Đokovića, je pozvao narod Srbije i sve Srbe koji mogu da dođu na protest ispred Skupštine Srbije kao podrška Novaku Đokoviću zbog svega ovoga što mu se radi. Skup je zakazan, znači, u 15 časova ispred Skupštine Srbije. Poslednje vesti su takve da nema nikakvih nagoveštaja iz Australije da bi Novak mogao biti pušten na slobodu pre donošenja konačne odluke u ponedeljak. To znači da bi srpski as proveo božićne praznike u hotelu za smeštaj migranata. Zato je Jergović i napisao onaj tekst u kome govorio da je u pitanju najobičniji rasizam, samo zato što Novak Đoković dolazi iz sveta, odakle dolazi, znači Balkana, srpskih, jugoslovenskih prostora, kako ko to nazivao, jer za mene su to srpski prostori, i da je samo zbog toga diskriminisan. Znači, svi ostali sportisti koji su imali problem vezan sa vakcinama kao Novak Đoković su pušteni da igraju na turniru, Novak samo nije, a onda je tretiran kao da je došao ilegalno u Australiji, kao da je sleteo da ilegalno vanzakonski potraži azil u Australiji i da se smesti u Australiji bez ikakve papira. Gotovo neverovatno zvuči da sud nije dao 3 dana slobode Novaku Đokoviću. Odluka da Novak Đoković zvanično bude pušten u naredna 3 dana još uvek ne postoji. Znači, zamislite da je Novak Đoković, na primjer, Federer ili neko tako ko, ili Nadal, da mu se isto tako nešto dešava, da sud nema garancije da će Novak Đoković, da Nadal ili Federer neće se odazvati pozivu suda i da će pokušati da prekrše zakon. Ako bi sve trebalo da se to njima dešava, Novako se to dešava, znači sud Australije Novaka Đokovića tretira kao neko ko ilegalno, vanzakonski je hteo da uđe u Australiju i pokušava da na taj način prekrši zakone Australije. Zbog svega toga organizuje se skup podrške ispred Skupštine Srbije. Mislim da bi svako ko može da dođe, ko nije odsutan, ko nije van Beograda kao što sam ja, bi trebalo, a ima vremena da dođe, jer ovde se ne radi o Novaku Đokoviću, ovde se radi o svima nama. Zamislite šta će ne samo na australijskoj granici, nego bilo gde da rade nama koji dolazimo iz srpskih zemalja, kad se pojavimo na granici i ako su nam papiri zbog ko zna kojih razloga dotičnu službeniku sumnjuju, šta će s nama kao običnim građanima da rade, sigurno prema nama tada neće se ponašati kao što bi se ponašali prema nekome koji dolazi iz Francuske, Švedske, Norveške itd. Ja sam ubeđen da Novak Đoković ima državljanstvo neke druge države, da bi vlasti Australije sasvim drugačije se ponašale. Neverovatan je i izveštaj suda da je potrebno još malo vremena zbog težine slučaja da bi se donela odluku gde će biti Novak narednih dana. Znači,
Sud ne veruje Novaku Đokoviću da će se odazvati na poziv suda, znači tretira ga kao, opet govorim, kao neko ko je beskućnik, ko nema novaca, ko nema sve mogućnost da nađe sebi prihvatljivi smeštaj, tretira ga kao neko ko čak nije ni običan državljanin Evropske unije. Ja mislim da bi običan državljanin Evropske unije imao mnogo više prava nego Novak Đoković. Više o svemu možete da ispratite na Srbin Info, možete da ispratite i sve što se dešavalo vezano kad je u pitanju reakcije naših vlasti na ovo što se dešava Novaku Đokoviću. Vi znate da redakcija Srbin Info je objavila i par tekstova o tome, ja sam objavio video prilog gde mi verujemo da, ne verujemo nego smo stava da naše vlasti su se ponele veoma neodgovorno kad je u pitanju Novak Đoković. Nisu reagovali u početku nikako, čutale su, pravile su se ludim. Čak su reagovali mnogi drugi van Srbije, predstavnici vlasti drugih država, poznate javne ličnosti van Srbije, dok i pitali su se šta se to dešava na oku, dok su naše vlasti se pravile mutave, a onda je se Aleksandar Vučić čuo sa Novakom Đokovićem i samo nakon toga pola sata je sud doneo odluku da Novak Đoković neće moći do dalje da igra na Australijan Openu. Ne znam kakav je vodio razgovor Aleksandar Vučić sa Novakom Đokovićem, ali to pokazuje da pola sata nakon toga da je doneta odluka kakva je doneta odluka, ili da naše vlasti ništa nisu uradile da pomognu Novaku Đokoviću, ili su imaju neke informacije i svesni su nekih činjenica, pa su tek tada tele da stupe sa Novakom u kontaktu. Zanimljivo da Rio Tinto, australijska firma, pokušava u Srbiji da otvori na desetak rudnika i da 15% naše teritorije zauzme, da je Novak Đoković, da su izbili zbog toga protesti, da je Novak Đoković kao državljanin Srbije dao podršku ljudima koji protestuju. E sad, da li je i zbog toga Novaku blokiran ulazak u Australiji, to možemo samo da nagađamo, ali zanimljiva je koincidencija. Nego da se vratimo na početak, zbog čega je ovaj snimak i napravljen. Znači, Srđan Đoković je poslao apel da svako ko želi da podrži njegovog sina danas dođe ispred Skupštine Srbije od 15 časova i da će tada biti protest skup podrške Novaku Đokoviću. Mi apelujemo svako ko hoće neka dođe i da prisustvuje. Mislim da svako ko je u mogućnosti, a ima želju da podrži Novaka Đokovića, bi trebao tamo da se pojavi, jer danas i Novak sutra će svako od nas imati slične probleme bilo gde da ode u svetu, jer definitivno, kao što je rekao Jergović, mi ovde u pitanju rasizam i šovinizam jednog dela sveta prema nama koji dolazimo iz srpskih prostora, da nas ponize i uvrede dodatno. Novaće, šta da ti kažem, drži se, nadam se da ćeš ovo prebroditi kao što uvek si znao pobednički. Želim ti sve najbolje za božićne praznike i tebi i tvojoj porodici i svim Srbima i svima onima koji slave Božić, Banje Veče i Božić danas i ovih dana. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu i svako ko može ispred Skupštine od 13 časova da damo podršku Noletu. Zbogom.